Sačuvaj. Okej, dobro. Dobro. Jesi malo imao tvoje nismo? Nisam. A malo ovako baš veliko i to. Oko auto nisam. Je, ali nisam ja se gore penio na ovo. Aha, dobro. Sad ćemo se čuti. Dobro. Snimao onaj gol. Aha. I? Nis ga mogao pregledati. Nije, nemam 20 minuta bategina, sam ovo snimim i to. Marika, digi glavu! Molim. Zvaća tebi kad krenem. Aj, ja mene blagajuš. Ajde. Pa za jednu posad. Šta ti kažeš sa svog viđenja? Ha? Šta ti kažeš sa svog viđenja? Ništa, dobro. Penali super bio. Neće igra! Ostav to duli, neće! Daja! Strgo se lijevo, izid naprijed, naprijed. Ne tu! Daj ču! Hajmo, šakljamo! Vidja! Evo me! Još! Naša! Došao! Došao! Nisam nadao da će mi dati ugo. Daj, razvuci, traži loptu. Daj, Marin, bliže polo. Evo ide Marin. Jao, pusti.
Dobro, dobro, dobro! Gledaj! Nossa, vai! Vai, vai! Dej, dej! Ruka! Bravo, Uče, leđa! Leđa, leđa! Bravo, bravo! Jesi moja Medina. Deško, deško! To je rezultat neki. Druga! Ja bih je znao da je mi. Ajme, još malo! Tu! Hej! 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 Aha, to je rezultat. Dobro!